U Srbiji je od početka godine do danas u saobraćajnim nesrećama poginulo 270 osoba. Damir Okanović je istakao da u letnjem periodu u proseku gine skoro 200 ljudi. Ne budete li oprezni i pažljivi, to može da se desi i vama. Ili možete vi nekog da usmrtite i zbog toga odete u zatvor i da se vaš život ceo promeni u sekundi, upozorio je Okanović. Također upozorio je i da je život deteta najvredniji na svetu. Ako ne vežete pojas, ne stavljate dete u sedište, dozvoljavate da vam neko oduzme život detetu u sekundi, izričit je Okanović. Opominje da je ovo period kada stradaju deca, zato što sada cele porodice idu na letovanje, putuju u turističke centre. Koliko god vi da ste pažljivi i koliko ste dobar vozač, možda vam u susret ide neko ko je umoran, malo popio ili možda gleda u telefon i vaša porodica, vaše dete i vi možete da stradate. Molim vas, vežite pojas, apeluje Damir Okanović. Dodao je da najbolji automobili na svetu imaju pojas i da postoji razlog zašto on postoji. Pojas, kako je kazao, ne služi da vas policija kažnjava, da se puni budžet, niti da se država iživljava nad vama. Služi da vam spasi život, naglašava on. Naveo je da ono što se spolja dešava su brzina, alkohol, nevezivanje pojasa, telefon. Ali ono što se dešava unutra u čoveku jeste, kako je posebno istakao, pogrešna procena i donošenje pogrešnih odluka. Razmišljanje, neće to meni da se desi, sad ću ja da preteknem. A onda naiđe kamion iz suprotnog smera iza krivine, ali vi nemate vremena da se vratite nazad. Shvatite, ništa nije toliko važno, ni jedna poruka na telefonu, ni jedno preticanje, ni jedan minut koji ćete stići ranije. Posledice onoga što može da se desi u jednoj sekundi mogu da vam upropaste ceo život, smatra Okanović. Zamolio je putare da probaju da radove izvode i kada nije špic turističke sezone, jer će se, kako kaže, mnogi sada malo unervoziti zbog gužve na putevima i dodati gas da nadoknade izgubljeno vreme. S druge strane, svaki put nosi opasnost sa sobom ako se mi ne ponašamo bezbedno. Shvatite, niko neće više voditi računa o vama nego vi sami. I zaboravite na to da vama to ne može da se desi, poručio je Damir Okanović iz Komiteta za bezbednost saobraćaja.